Zaista mi je zadovoljstvo što eto predstavljam naše udruženje, jer ono traje već 21 godinu, što znači da su ljudi dobre volje pre 21 godinu postavili solidne temelje za rad našeg udruženja. I naše udruženje se svake godine trudi da na raznovrstan i kvalitetan način obeleži Dečju nedelju i da promoviše dečja prava i ciljeve Dečje nedelje. Jedan od ciljeva je takođe i ova poseta, da na neki način olakšamo boravak dece u bolnici. Mi bi svi voleli da deca budu zdrava i da nijedno dete ne bude bolesno. Ja sam se oduševila kad sam došla na odeljenju, jer evo, videla sam neke novine, zidovi su postali razigrani i veseli i to mi se mnogo dopalo. Vaspitačica lepo radi sa decom i trudi se da ima lakša boravak ovde. A naravno i mi smo uz podršku lokalne samouprave doneli neke poklone za decu. I zaista želim deci da što pre ozdrave i da se ne vraćaju u bolnicu.